Ostali. Oni su ostali, jel? Da. Kad se Savo iznervira, ne može na sudiju kad krene, brate. Nije izgubio sam ga sada života kad sam gledao. Ne izgubio, kući? Na ubegljivo, stavljivo. Ja sam gledao ubegljivo. A na stavljivo. Užas. Šta užas, bre? Na nešto gdje nisam. Nije, gdje na nešto. Ma gdje, brate, nije, ne vedem da nije. Ajde, Mare, najbolji ti dolek, nije malo dobro, nije. Pa to je toliko pokazuje koliko ste kupovali internet. Koji bre Pavkov, Pavkov je drvo. Za njega Žigić izmislio futbol, šta ti je? To što je dao dva gole poti Liverpoola, to u životu neće dati toliko gola. Koji je Marin? Pazi, da ti kažemo što, Marin još najbolji bilo na prvi. Marin je vaš Filip Stojković. A ovo ostalo, budi Bog.
budi Bog s nama. Nije, nego Sava pustio klinca da igra, da te klinci natrčali, brale, rastrčali se klinci i gotovo. Ja znaš? A sota krle igra u tekniku. A ovdje. Omladinci imaju 7 golova. To znači da igraju i klinci s njima. Proti Litvani. Pritivna. E bre, kvalifikacije za Evropsku. Koji zato? Pa pogledaj, inoš na kugu smo zavu. Kod nas? Sa strane. Ako pobedimo Ukrajinu i Litvaniju, jednom nogom smo na... Na Evropsku. Pošto smo odigrali dobro proti Portugala. Odlučio da Matić odmori kroz taj, znaš. Zvao Kataj umjesto njega. Ja, opet se skinuo. Dosta!
A ljubče igra. Ne, oni u kriminalu, ja jedu. Fena ću ovaj trener. Rekao, ako bude ne rešao, doložim na jednu pivu kad tebe dur. Ako pobedite, onda tri piva. A on kaže, dobro je nema mače 100 dinara, na kaka jedna, na 150 kredita, na pola metra. Kaže, ovaj ko kaže, ovaj, znamo. Pa kako ću? Ja kad će taj vrat? Ne znam, možda će pomera vaša da odem na niže. Znaš? Gde? Pa niže da ga pomera. Samo tu, a to. Da možda ga postave tamo, na Lučičkom putu. Da imaš onaj prostor gde je babuljak. Ajde, Ej, sudija, pre, pusti gospodinu da vam igra!
Sad ne pobogu. Desna ruka, ovo ti ti leo. Eto desna. To. Ulazi gravno u kapiju tamo da je najčito pođe. A u najčito je da je najčito pođe. Bio pođe, kaj ste pođe? Rekao da sve je teplo, ne? Pa ima na klupe, znaš, onda prvi barom. Rekao, sne. Znaš, da ja u vojci nisam vezio petlje, ulakio sam ovako i ovako celo pivota samo vlači, ne? A ona drugi tamo je to. Nego će me pustiti da pređe ovako da prekrije. A ne bi smelo, a ne, ti si moj drug. Jo, malo. Ne Drže, bre. Kako izašao napolje pa se vratio u terenu. A što ti sad ovaj pao? Imaš tri igrača od terenu, jedan, dva, tri. Jesi ga vidio, ti spao napolje? Pocrkali, verovatno, i tvoji. Ruke pomoć ti! Ruke mi pomoć!
Ovo je ništa, ali se gdje sve. Ma ovaj gdje ti smetra vaš tomato. A. Što vidio u rupu. Ništa nije vidio vaš tomato. Thank you.
Dobro. Dobro zamisao, znači. Jeste, jeste, nego nisu ljudi zamisao. Evo, kući, kada to, kući, petre, ne znam. Пусти! Dobro su. Dobro su.
30 kilo. Koje ti godiš je kilo? Ha? I koji si ti? Ovo pošla fakultet? A sad već. Kako? Tamo sekcija železničara. Da je pogađa, ne bi je pogodio. Glavu bilo. Thank you.
Bye.
Ljubiša. Ajde još malo. Idemo trojka. Zovu te na mešalicu ovdje, tako. Ne šoli u cipela. Šalim da igra. Thank you.
Yeah.
čekaj sekundu. Thank you.
šoks. Thank you.
ne bih. Sam. A ti neću da poslušaš, naravno. Evo,
ajde, bolje nas. Yeah.
kada mi čekaš da... Thank you.
Ne mogu je povati.